Stavili smo i to pitanje životne sredine. Svedoci smo da ovi izveštaji po gradovima, to se radi zadnjih par godina, to nije rađeno ranije, Pirot je stalno u nekakvoj crvenoj zoni. Znači uvek neke čestice, to oni znaju kakve su, veoma štetne i kompo. Znači donešen je neki akcioni plan u lokalnoj samoupravi za, od 24. do 26. za zaštitu životne sredine. Ovu tačku mi ćemo sad samo upomenuti, ali ćemo je prolongirati za narednu sednicu tamo u maju mesecu, da se nama prezentuje kako lokalna samouprava misli da reši kvalitet vazduha u Pirotu. Imamo mnogo individualnih ovih kotlova, tu su i fabrike. Evo sad možda i gospodin Jocić kaže nešto o tome kakvi su filteri dole na tom najvećem dimnjaku u Pirotu i to, ali ja mislim, pa sad moje mišljenje, da su najveći problem ovo individualno ložište. Ja sam jedan od njih, ja koristim često gorivo, ali da vidimo, da li će to biti filteri na dimnjacima, a svi, evo, kunemo se u taj gas, gasovod koji je prošao kroz Pirot, da i na taj način može sigurno nešto da se reši, ako svi pređu, ne svi, većina ljudi pređe na taj vid grejanja. To je to što ja mogu da kažem, ali važno je krenuti potaći temu i razvijati se u daljem tom pravcu da se to na adekvatan način reši.